Kad god smo izlazili u grad, onda oni mi kažu dobroveče, gospodine predsedniče. I onda, kao, ličio sam im jako na Šešelja. Imao sam malo drugačiju frizuru i ne znam za sve moguće psihopate mene vežu. Ja ne znam što je to. Sad ličiš na Trump. Sad mogu da, evo, sad ličim na Trumpa. Ali kad kine maoče. Razmislit ćemo, možda nam se i kaže do kraja večera. Dakle, pitanje je sledeće, pošto si upućen u sve to, sa druge strane isto možemo da konstatujemo da je ono što je kod nas neka, ajde da ne upotrebim tu ipak previše upotrebljivanu reč, mainstream scena, odnosno ovo što je, da kažemo, zvanično kod nas pesništvo. Obuzdanje. Da, i to između ostalog, ali nije samo to. Dakle, imaš li ti ponekad utisak da ne da se radi o dva različita sveta, nego dva različita univerzuma koja maltene nigde nemaju nikakav kontakt. Dakle, ova zvanična ekipa se ponaša kao da ovo sve što se dešava, ova prilično uzavrela, moram da kažem, situacija sa jako mnogo autora, sa neosporno mnogo takođe talentovanih među njima, oni deluju zaista potpuno nevidljivo u odnosu na ove ostale. I sad kako ti kao čovek, dakle, stručnjak, vidiš tu situaciju. Šta treba da se desi da bi jedan svet, odnosno jedan univerzum, postao svestan drugom? Da, ovo je zbilja komplikovano pitanje, ali ajde da pokušam da odgovorim. Moram da kažem da koliko god se to sačinilo, tačno je da imate jednu ekipu, da kažem, veća staraca, koji misle da mogu da to što oni rade, da je to, ne znam, vrhunski. I ne znam, kad vidite te akademike, pa to ne znam, to su samo, ali opet je jako veliki problem po meni, mnogo veći, što imate stvarno te underground i ne znam, koji, ne znam, da im sutra date neku lovu, oni bi se pojavili, ne znam, na Žikinoj šarenici, mislim da je to meni mnogo tragičnija stvar. Što, kako, koliko god da imate taj neki otpor, imate jako veliku, imate jako veliki kompromisa. Ono, veru za večer u prvom priliku. Da. Pa ima jedan, evo, kad smo pominjali te političare, mogu da kažem, pošto je on još uvijek živ, ali je na neki način bivši političar, Mićunović mi je jedno kraće vreme i predavao nešto, neku istoriju socijalne teorije, i on je u jednom trenutku rekao, pesnici su čankolici. I mnogo me iznervirao, ali kad malo bolje razmislim, upravo je. Pa, nažalost, ima takvih dosta. I kad vidite kako se te neke stvari dešavaju, ali ne treba zbog toga da sad nešto tugujemo, mislim, ne treba da budemo ni ne znam kakvi optimisti, da smo, ne znam, da nas pokreće, nemam pojma, stvaralački duh i ne znam, pokreće nas, ne znam, velike ideje. Dobro, to su malo ono otrcane stvari, ali ne treba ni da budemo baš potpuno pesimisti. A ti misliš da velike ideje mogu da postanu otrcane? Ne u tom smislu, nego treba ih proveriti. Treba proveriti, jer upravo ti starci obožavaju velike ideje. Oni su kao vampiri, oni obožavaju. Njima uvek treba mlado meso i mlada krv. I oni kažu, sad smo mi stari, zanemoćali, evo ovde mali, ovde, ne znam, oravec, ajde ti nama nešto. Ja se pravo da vam kažem, jako bojim toga. Da ne postanem ja takav. Da me ne uhvate svojim kovčatim staračkim rukama. Dobro, malo sam se za sada preterao, ali hoću da vam kažem, veća je opasnost kada neka avangarda biva domestifikovana. Vi imate, evo sada, Vojislav Despotov i, ne znam, Vujica Rešin Tucić, vi imate kod nas u Novom Sadu taj Zavod za kulturu Vojvodine i oni su njih, kako da kažem, rekli su, to je sada tradicija avangarde.
Meni je, pravo da kažem, muka od toga. Povraća mi se, jer oni sami ne bi želeli da budu u tom, da kažem, veću staraca.